Zdravo, dragi moji Piroćanci! Veliko mi je zadovoljstvo, velika mi je čast, velika mi je radost i sreća što ćemo se videti kod vas u Pirotu u pozorištu 30. maja od 19.30 sa našom predstavom Neki to vole vruće. Dođite da uživate u muzici, u plesu, dođite da se zabavite, da se smete u divnoj komediji. Ja jedva čekam, a jedva čekaju moje kolege. Ljubim vas puno i vidimo se brzo.